Opa, kad si videla Deda Mraza? Ivana. Spale su mu gaće ovde. Jel ti meni veruješ? Evo, kunem ti se, ja sad sedim ovde i razmišljam. I rekao, Bože, kao... Znači, ne mogu da ti obežem kao da sam očekivala da će tako nešto da... Jesi da predosetila, zvarno? Pa... Nekako sam imala neki osjećaj. Što se tiče Janjuša, pozdrav ovom prilikom za njega. Iskreno moram da kažem da mi je drago što sam ga videla posle toliko vremena. Naravno da mi nije sad ono bilo sve, ipak je on neko ko je moja najveća ljubav ovde za svih ovih sezona koliko sam ja u realitiju. Ali mislim da... Kako ti objasnim? Uno je tu euforiju, baš je onako bio na visini zadatka i naravno da mu želim sve najbolje u 2023. godini i da mi je bilo drago što sam ga videla, jel? Ali eto, neke stvari između nas koje su se dogodile ipak su ostavile onako dubok trag na mene i prosto to je tako. Nikada ja ne bih mogla to nešto da zaboravim, ali naravno da ovako što se tiče tog nekog prijateljskog, drugarskog odnosa, ja mu stvarno želim sve najbolje i drago mi što sam ga videla. Vratio mi osmeh na lice, prisetila sam sve to tih nekih naših. Da, na tren je delovalo kao da nikad niste imali problem, dok ste se šalili kod kreveta. Izvoli, Marija. Ma da, kao da nikad nijedan problem nisu imali. Ne. Znaš šta je meni čudno? I car i Janjuš, da ne spominjamo sada čorbu i ove, su bili sa Majom i jedan i drugi su je i tekako ponizili. Car se odlučio od prvog dana za Aleksandru, Maja kao da nije postojala. Janjuš ulazi isto ponižavajuće, daje njoj čokolade od 100 grama, Sofiji od 300. Znači, i jedan i drugi su ponizili Maju. Sofiji je dao više da ne krati. Nije, znaš šta? A bili se njom. Čista gluma. Dobro, zanimljivo. Što se tiče te čokolade, nisam ja to toliko lično doživjela jer ja... Odlično znam kako stoje stvari. Meni je bilo sve jasno u klipu koji je poslao Filipu kada je mene spomenuo, mislim, Jaško i ja se toliko dobro poznajemo da prosto on kad kaže slovo A, ja vrlo dobro znam kako sledi cela kompletna priča. Ali stvarno ne mislim da imao bilo kakvu lošu nameru. Mi smo se našalili čak i kad sam ja dobila onaj crveni veš u sobi, kako iskomentarisao, tako da... Ovo, ja mu stvarno želim sve najbolje. Uopšte nemam, kad se to završi, taj neki ljubavni odnos, kad prođu sve te neke stvari, ja iz tih nekih stvari pamtim samo dobro. Prema tome, ja mu stvarno želim sve najbolje. Opet ću reći da nema sad tu neke, ajde kažem, ljubavne konotacije ili nešto. Jesi sigurno u to? Pa... Tebe uvijek osmeh odaje. Pa znaš zašto, Ivana? Evo, pričala sam sa Ivanom... E, ono isto se javio, oći njega čuje posle tebe. Upuši oni, ne. Ja sam Janjuša, stani mi, molim te, ko priča, Milja? Čuješ te, čuješ te. Najviše sam ga volala. I to je živa istina, jer je on neko ko, s kim sam ja bila jako dugo. Nama se desilo to što se dogodilo i mene to toliko ubilo da ja posle tog trenutka nekako nikad nisam mogla da sažvećem to što se meni dogodilo. I to je mene negde onako poremetilo što se tiče našeg odnosa. Inače, da se to nije dogodilo, ja mislim da bi ja njega volila ceo život. Da se samo ta situacija koja se desila nije dogodila. I onda sam ja imala posle toga nekako, ajde da kažem, skupila snage i krenula dalje, pa sad idemo šta sad, Bože moj. Ali naravno kad ga vidim, nije mi isto kao Luban da vidim sad Pecu ili Dragić ili ne znam nekog Marka. Dajem primjer ko sedi ovako redom, idem, razumeš? Hvala Majo, da čujemo Ivana. Ivane? Ja sam rekao to onaj dan kad je Janjuš bio. Maja je naravno, ovo sad što priča, to su gluposti, pitaš da će biti nešto, da li bi bilo onako, ma ne, kao... Maja, i ono, verujem da i prvog nekog dečka od pre 10 godina, ona i dalje ima neke, ona je sklona tome da, pogotovo u ovom prostoru, da se vrati. Ja sam rekao sledeću stvar, i to stvarno, gledao sam ovo i sa Filipom i sve, Maja, ne verujem da bi Janjuš, ne poznajem dečka ovako, gledao sam ga samo preko TV-a, ne verujem da bi bio ovako grup kao što je Filip bio prema Maji, sad zbog čega je Filip bio da bi odvojio Maju i da bi pokazuje Milici Maji da je njegov izbor Aleksandra, zato i mora možda tako da bude, a i Maja ga je izazivala. Mislim da Janjuš ne bi bio takav i da bi Maji to prijelo, a ono što me najviše zanima i što mislim da bi Janjuš i Maja bili za mene neki ovde Maji najbolji izbor, je situacija koju sam ja gledao na TV-u, mene oči ne varaju, nema šanse. Da li je to bilo prošle zone ili pretprošle, teško da je bilo. Tu na garnituri, kad je Janjuš ušao, kako je on to emotio, to se tako videlo, nije mogao da isfolira. Plakala ko kiša. Plakala ko kiša. Tako da vidim, najmanje nesuglasice između Maje i Janjuša vidim i mislim da bi jedino to nešto uspelo. Da.
Dobro. To je to. Hvala. Idemo dalje. Pitanje za Filipa.